Prva igra koju igramo, krećemo od Bobana. Dakle, zove se igra Say Any Animal. Na engleskom, na našem je to reci bilo koju životinju. Ali na 4 noge. Znači, reci ti, šta treba kaže životinju? Na 4 noge, koja ima 4 noge i ne sme da se ponovi iz kruga u krug. Znači, Boban, Dara, ja, Džej, Miki, Nadežda, Sanja, Andrijana, to je krug. Znači, životinju koja hoda na 4 noge. Tako je. Ajde. Konj. Ja sam to tela. Zebra. Zec. Pas. Nilski konj. Puma. Lav. Ovce. Znaš što je tu problem? Čekaj, ovce. Prednji i zadnji. Ne, na sve 4. Koza. Panter. Kupuje vreme. Tigar. Cigan ko vrti šimicu. Ajde, Miki, ideš dalje. Prihvatam odgovor. Prihvatam. Magarac. Mačka. Rekla Bila je je mačka, mačka, ispala ispala si. Nadežda. Krava. Krava, bila krava. Beverica. A nije bio. Glista. Boban je ispao si upravo. Kakva glista, buraz, za 4 ispao je Boban. Tigar. Je bio ti? Nije. Nije. Jaguar. Puma. Bila je puma. Jelen. Žirafa. Srna. Srna. Bravo. Okej. Brže, isposi. Los. Ris. Pacov. A los možda bude, a donet ne može. Nilski konj. Rekao je. Nisam ga Aligator. čula. Šta li ga? Krokodil. Dobro. Mislim. Divlja svinja. A ti uvek to je kaj Da kupuj vreme sad. Ti onda kao svinja. Ti svinja obično. Bude koza. Koza. Bila je koza. Nosorog. Bila je koza. Je li ona ispala? Jeste. Jeste. Ja. Aligator i krokodil su... Da, to sam mogao 2 put sad. Jao Bože, šta ću sad da stavim? Vuk. Divokoza. Divokoza. Slon. Lisica. Lisica. O, Bog te mazo, šta da kažem sad? Šta da kažem? Tasmanijski đavo. Šta tasmanijski? Ide na 4 noge. Dobro. A da ti se pripremao genetiku. Nisam, jeste, učio sam 2 dana. Lako je to. Pa nisam sam. Pacov. Rekla na pacu. Ne, rekla miš. Ne, miš, ja sam ga Rekla pacov. pacu. Dobro, onda... Ajde, isposam. Medved. Medved. Ovan. Ispao sam. Aj vas dve. Sad ja moram da kažem prva. Juboža. Jesi dobio nagrada? Možda. Igram i ja znam još životinja. Ispale ste. Dabar. Da, dobar din. Jeste, dabar ide, da. Ide, da. Dobar, to je ptica. Pusti Ljubljansku baru, 4 komada, nema ni trag, ne glasa, to su nek seljaci. Sanja je ostala posljednja, misija si pobedila ipak. 4 komada.